U zvaničnom izveštaju Zavoda za javno zdravlje od 31. avgusta navodi se da ni u Valjevu, ali ni u ostalih pet opština Kolubarskog okruga nema novih potvrđenih slučajeva infekcije koronavirusa. U kućnim uslovima se leči 61 osoba, dok je u bolnici na lečenju jedan pacijent iz Mionice. U COVID ambulanti Doma zdravlja Valjevo prethodnog dana pregledano je 85 osoba sa respiratornim infekcijama. Uzeto je 30 briseva, dok je u prijemno-urgentnom centru opšte bolnice Valjevo pregledano troje pacijenata, ali nije bilo prijema na bolničko lečenje. I dok se u opštinama Kolubarskog okruga polako ukidaju vanredne situacije, u Valjevu je i dalje na snazi, a uvedena je 7. jula. Na sajtu grada iz dana u dan kopira se isto obaveštenje da je situacija i dalje nestabilna i da zahteva da se sve naložene i predložene preventivne mere koje se odnose na pojedince i poslovne subjekte i dalje sprovode. Škole i predškolske ustanove kao i poslovni subjekti treba da sprovode sve mere koje su propisane. Navodi se i da objekti kulture u gradu do daljnjeg neće organizovati kulturne manifestacije i filmske predstave. Navodi se i da se koordinirani zajednički inspekcijski nadzor sprovođenja naloženih i predloženih preventivnih mera nastavlja, ali i intenzivira. Još jedna stvar, ono što želim da kažem, da više nećemo imati apsolutno nikakvog obzira prema onima koji ne poštuju mere koje je preporučio krizni štab i naši epidemiolozi, a to su okupljanja više u zatvorenom od 30 ljudi i na otvorenom za sve ono gde se ne poštuju pravila, odnosno da se ne drži rastojanje, gde se ne nose maske u zatvorenom. Napravili smo sinkronizovane timove inspekcije i Ministarstva zdravlja i policije i reagovat ćemo bukvalno u momentu i reagovat ćemo i kada dobijemo podatke da se negde nešto dešavalo, a imamo snimke, imamo dokaze da je to bilo, da ne misle da će zavarati sistem ako u tom momentu neko nije došao. To nećemo trpeti jer mi prošli talas koji smo imali, najveći broj obolelih je bio iz toga jer nisu mogli da odlože, ne znam, svadbe, proslave, rođendane i slično. Gospodo, to mora za sada da se odloži. To je jedini način da ne dođe do povećanja broja i tu nećemo imati nikakvog obzira prema bilo kome, svi će biti isti. Maksimalne kazne će se pisati, tu su kazne, da znate, samo predviđene oko 500.000 dinara, pola miliona dinara za one koji ne poštuju, iće kod sudije za prekršaje i gledat ćemo na sve načine da se te procedure ubrzaju. Stalo nam je do naše dece da ona bezbedno idu u školu, da imaju što bolje uslove da se ne zaraze u školi i da je manje prenos virusa. Stalo nam je do naših studenta koji trebaju da krenu na fakultet i već su sada ispitni rokovi i da oni isto budu bezbedni. Prema tome, molim sve da sada kad imamo ovakvu situaciju, da sada razmišljamo o budućnosti i koracima koje treba da preduzimamo. Ponavljam, postoje vakcine, približava se 1. oktobar, doći će vakcine za sezonski grip, postoje ljudi koji to redovno primaju, to je nešto što sprečava da nam se u jednom momentu ukrsti sezonski grip i korona. Nekada će se pojaviti da li do kraja godine ili početkom sledeće godine vakcina za koronu. Prema tome, imamo još dosta posla, još dosta toga mora da radimo, a jedina preventiva, jedini način da to uradimo, to je da poštujemo ove mere. Kada je u pitanju povratak dece iz inostranstva i nedoumice da li treba da budu u samoizolaciji narednih 10 dana, premijerka Ana Brnabić je za RTS rekla da u Srbiji nije uvedeno vanredno stanje i da zakonski takve preporuke ne mogu da budu obaveza, već samo preporuka. Ona je poručila i da kada se da preporuka, to treba da se tretira kao obaveza.